Da, imali ste poverenje vlade Srbije, moje lično, i uradili ste veliki posao. To što je to jedan dan bila vest da smo na Doing Business listi sa 91. skočili na 59. mesto, a sutradan je krenula kuknjava kao i svaki put. Dakle, to govori da ste vi veliki posao uradili, ali da mi još uvek nismo sebe uspeli da promenimo. I da vidimo šta je to što smo napravili umeđu vremenu, šta je to što smo popravili umeđu vremenu. Uspeli ste da menjate svest mnogih članova vlade, verujem da ćete po pitanju konkurentnosti u 2016. godini dodatno da nam pomognete. Jedino ćemo biti zadovoljni ako uđemo u prvih 45 zemalja na svetu na Doing Business listi. Također smatram da, naravno, reforme kada se provode, one moraju da budu dugotrajne, moraju da budu ozbiljne i odgovorno provođene. Nemoguće je to za mesec dana da se reši. Ali juče sam sa jednim uspešnim privrednikom razgovarao i on mi je rekao, slušaj, da ste samo one 2014. doneli zakon o radu i zakon o planiranju i izgradnji više nego što su svi ostali doneli i uradili u prethodnih 30 godina. Ja sam zadovoljan zbog toga i znam da to nije lako mnogima da poveruju i znam da nismo nikada spadali u one koji će nekome da odaju priznanje, ali ja moram vama da odam priznanje i da se zahvalim na velikom trudu, na velikoj odgovornosti i na tome što ste uvek znali da nam kažete šta je loše i da nas kritikujete i da nam kažete, ali i da nedvosmisleno kažete ono što je dobro bez obzira na posledice koje bi te vaše reči mogli da imaju. Istovremeno ja ću da se vratim na nešto o čemu ste vi govorili, jer sve govore koje su mi napisali, ne umem to da čitam. Voleo bih da vidim kako je to rešenje oko zdravstvenih knjižica, pošto sam se umeđu vremenu raspitivao kada sam video vašu najavu, tu različitih stavova i pristupa ima, voleo bih da vidim kako je rešenje za porodiljske naknade, pošto mislim da imamo najveće porodiljske naknade ne samo u ovom delu Evrope, već da imaju porodilje najveća prava koja je teško da mogu da pronađu u bilo kojoj zapadnoj zemlji, dakle od Nemačke do mnogih drugih. Ne govorim u apsolutnom iznosu, dakle ne govorim u apsolutnim brojevima, već govorim u pravima, u broju meseci odsustvovanja i svega drugog. Osim što kod nas niko o tome neće da govori, zato što je to kod nas tabu tema. Dakle, mi iz budžeta izdvajamo ogroman novac i za porodilje i to ćemo da nastavimo da radimo. Mislimo da je to jedan od razloga da nešto popravljamo situaciju sa natalitetom. Verujem da u godinama pred nama će ta situacija biti još bolja.